By smo se mi pesmu, pošto imamo da ubacimo onako neko goofy uvod, tebi će biti ludakli smooth bitch, get out the way za ovog govnara. Inače ima govnara. I onda idu na naučenici deal with it. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. I radila sam ono i kroz agencije i kroz svašta, ali pričat ćemo usput. Dnevnik vina, epizoda 24. Današnji gost, Mina Smiljanić. Ja volim da počnem da je zvezda digital marketinga, za mene bog influencer marketinga, zvezda serije Priđi bliže. Kad to beše? Kad to beše. Osoba koja je meni predstavila Facebook. Možda najznačajniji moment jeste kad si ti bila, kad smo bili prvo i srednje, ja kod tebe radili test za francuski i ti si bila pozvano MySpace umire. Da li ti pokažem Facebook? Ja sam pokazala neke vampire, neke strane, što su ljudi tamo se... Bila je kao vampirska igrica na Facebooku i ja sam zapravo kod tebe napravio na Facebook. Znao sam da to ne znaš. Ja se toga ne sećam. Ja sam evangelista Facebooka. Mina Smiljanić, evangelista Facebooka. Dobrodošli u Dnevnik vina. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Čisto baci... Ko si šta radiš? Šta su tvoje origine, da ne budemo samo te mi predstavljamo, pored svega ovoga što smo napravili. Ne možeš uzeti moj stil od Facebooka. Da, osim što sam evangelista Facebooka, sada nadam se da sam dobar promoter Instagrama, nisam otkrila neke nove društvene mreže još, ali sam koristila i Twitter jedno vreme i može se reći da sam dete digitala, ajde. Usmerila sam se pored fakulteta i tom nekom digital marketing karijerom, sad to je spontano išlo, ali ajde, ja sam po struci novinar sa Fakulteta političkih nauka. Poslednjih godina sam se bavila malo PR-om, odnosima s javnošću, u klasičnom smislu, ali sam se više bavila, stvaranjem sadržaja na društvenim mrežama i generalno digitalom. Sad, to je širok pojam i radila sam i kroz agencije i kroz svašta, ali pričat ćemo usput. Može se reći da sam influencer, evo to si mi najavio. Znaju me svi kao svi. Mislim, na internetu sam poznata kao Mina Fu u ovoj svojoj maloj četi koja me prati na Instagramu i na Twitteru. Mala četi, da. A dobro, nije to tako veliko kako može da bude, ali kvalitetna jedna ekipa i... Nadam si vi. Šta ti je obsesija na društvenim mrežama? S obzirom, Kosta i ja smo Instagram, Facebook, malo merkamo YouTube, tako? Šta ti je obsesija trenutno? Šta ti deluje zabavno što se trenutno dešava u svetu social media? Da li imaš nešto što ti deluje da će tek postati zabavno? Pa, bila sam opsednuta. Definitivno storijima. Snapchat me nije toliko interesovao, jer prosto bila mi je odvojena zajednica za sebe, nisam želela da se rasplinem na 1001 mrežu. Onda kad su storiji krenuli, prosto meni, oči su mi zasijale i bila sam baš u tome dosta. Sad već malo me to umorilo, čini mi se da trend će da raste i vidim po rezultatima, i kroz rad, i kroz neke klijente, da su storiji sad, najbolja stvar koja se prilike dešava na netu. Volela bih da sam opsednuta YouTube-om, ali u te vode nikako da se upustim. Tako da i dalje neka obsesija mi je Instagram. Malo sam zatajila sa aktivnostima na društvenim mrežama, pa nisam, da kažem, preaktivna, ali nemam pojma. Mislim da je taj storytelling kroz sve moguće oblike glavna stvar, ajde tako da kažem. Ne, znaš šta je fora, mi se kidamo da to odredimo. Spontani momenti, u stvari, postovi su, svi imaju sa post, to mora da bude savršeno, on je tu doveka, je to mogu lepo, ali istorija je spontan. Možeš da uletiš ko ja u Novom Sadu. A dakle ti je ovo Fu? Ima nekoliko verzija te priče. Ali, ajde, jedna od dominantnih, Fu na kineskom znači sreća. A moja rođena sestra živi u Kini već u 6. godinu, pa je neka interna fora i sa njom bila. U periodu kad je ona prvi put bila u Kini, ja sam učestvovala u Vitezovima iz blata.
To je wannabe pokušaj srpskih ninja ratnika. Snimali smo na nekom poligonu u Krnjači. Ja se kunem. Znači, to je period kraj srednje škole, upisivanje fakulteta. Znači, ja pravo iz Krnjače idem da upisujem FPN. Bože, sačuje blatnja od prilike. Ali smo se mi to nešto interno zeznali koja bi bila naša ninja imena i nekako je kao bilo Mina Fu, Mina Kung Fu, neka fora. I meni se sestra, tipa 5 dana kasnije vraća iz Kine, donosi mi neku lepezu s nekim kineskim znakom. I ja kao, jaj, strava, šta to znači? I ona kao, to je Fu. Šališ se? I ona kao, ne Fu. I ona kao, pa šta to znači? I ona kao, znači sreća. I to je jedan od njihovih najvažnijih karaktera, od 5 najvažnijih. I kad je Nova godina, oni to svuda kače po gradu, po zemlji, kao krenu naopako znak i kao to znači sreća će se okrenuti kao novi ciklus, nova sreća, nova godina. Tako da, simpatično je. Simpatično je, malo ljudi to zna. Svi su u fazonu, je to FU, kao, da li je... To ime je bilo kao... Ne baš, ali... Nema tačke. Fore radi sam stavila na Facebook, jer je to meni tad bilo tako kao gotivno. I stavila sam kao Mina Fu Smiljanić, iako nikome nije bilo jasno zapravo zašto sam postavila u svoje ime na Facebook. Posle onda krenula na Twitter, pa na Instagram i nekako se zapatilo i ja ostah Mina Fu. Ne, ja više volim Smiljanić u epizodi. To je ipak onako, meni si. To je spontano naišlo. Danas, s obzirom Mina Fu ili Smiljanić u epizodi Crvena vina, ovo je vino koje smo probali u Novom Sadu, nova, da kažem, vinarija za nas, jer smo čuli da Makedonci nezadrživo srljaju u progres kada su pitanje vina. I ispostavilo se da Steva, koji bi stvarno mogu doći u jednog epizoda, je bio ono kao, momci, morate da probate ova vina, znam da ste pričali o Makedoniji, i mi smo bili Izabela i za Crveno, samo smo ta dva probali, tako? Da. To. Ne, probali smo onaj vranac neki. Da, probali smo vranac. Ona dešavina. Ovo je sintezis. Nemam nikakvo predznanje o ovom vinu, djelo je interesantno. Da. Vino je sintezis, vinarija je dal vina. Mešavina je Cabernea, Merlota, Vranca, ali da ne gnjavim teorijom. Pusti ruku. Ne bude... Da kao štako nam se ne dočva. Da, može uvijek se sjeći. Da, hoćemo u montaži. Mi još ti volimo da malo, što kaže... Malo lako. Da. Dobro, bili si jak. Ja sam, kao što rekoh, nisam u materiji. U materiji. Nismo ni mi, vidiš. Ali baš nisam u materiji, vi ste prevežbali, imali ste 23 epizode. Okej. Učini nam tu čast. Pa pazi, ovako, oštari miris. Da, jeste. Osjećaju se neke ovako kupine. Malo neko crno bobičasto voće. A što se rekao si Cabernea? Pa, malo mi se osjeća makedonski... Malo jače, koliko procent je? To se gleda sa druge strane. Nije, 14%. A piši sve. 14%. Jače? To je jače, da. Jel osjećaš? Pršutu neko. To. Malo onako... Nije li stvarno pršuto, ali to je mogu izađe mi za mislim sledeću. U sledećoj epizodi Gosta Snane Sašić. Da. Možda sam lupila, meni baš neka pršuta. Meni vuče malo na drvo. Ja, prvo sad kad kažeš, jutro sam jeo. Baš nima miris nekog slanine pršute nekog. A meni vuče malo na drvo, na barik. To se pročiti. Ne, ali imaš ima kao da je drveno, da... Samo pršuta sad se čekam. Izvini, sad čekam prođe malo. Kao izvini, ovo je mojih 5 minuta. Ja vodim mislim dnevnih vina. Večeras u epizodi jednog pršuta stovira. Pa zanimo šta će da kaže Stevo, kad smo dijavio pršuta. Apsolutno sam možda lupila, ali... Svaka čast, ne, ozbiljno ima. Ovo je sad mojih 5 minuta. Pa nema neki, ne ostaje ukus. Nije samo prošlo. Sve je to. Ne pecka, koja je... Pa ne znam, meni je baš dramatičan bio taj prvi kontakt. Nije prvi. Na prvi... Više sad ćemo probamo dalje. Tebi dovoljno jelo. Meni je suvo. Da suvo je definitivno. I onako... Ima neku gorčinu koja mi se dopada intenzivnu. Ali i kratko, ono što ti kažeš, mislim... Samo proleti. Ostaje da peče.
A kao, mislim, sad ne znam da se to tako Baš je objašnjava, termin bilo. ali uopšte mi se nije onako ukus proširio ustima, nego kao da je direktno to skliznulo, što ti kažeš, prođe... Ne skupljati usta, Suleću. Pa ne, pojma. Pa ne. Ali... Interesantno, ali vučete da ga piješ još. Jer je kod je slabo, mislim, ovako. Znaš ono, nisi siguran da li ti se ne dopada ili si oduševljen. A 14%. 14%, da, možeš da padiš. Sintetis. Ja, ćao. A to što sam došla kolima, mama izvini. Ne. Ostavit ću auto. Policija ispred sad rekao. Kargo, zovemo kargo. Ne, ostavit ću auto. Srećom nisam dolazila. Stvarno je baš onako... Srećom nisam dolazila. Da spije onako. Lepo, vino, da. Da, vidim da ti se baš dopalo. Okej, odmah dođe. Evo, glupo. Odmah dođe. Alkoholično, da. Ne, samo da kažeš, pita odgovorno. Ne, da, to treba pita odgovorno do pola Ne, stvarno, neću ići kući kolima. Došla sam kolima da ne bih kasnila, a na kraju sam došla prva. Da, inače ona jedina koja je došla prva. Da. Pre voditelja. Da. Došla se pripremim za emisiju, ja sam ozbiljno shvatila ovo. Ja sam imala tremu. Istu materiju, ja sam ovde... Dobro, popazi. Amater. Šta piješ inače od vina, mislim? Koji su ti favoriti? Ili piješ šta stigneš? Pa i od prilike šta. Zavisi. Ja sam ne izvinete, seljančura koja voli nekada popije i miks, belo vino, kisela vode, onda će ljudi mi Sam živio na tom. Onda će ljudi kao, kako ti nisam otad da tako dobro vino razložiš, ali prosto volim da mi nekad duže traje. Nemam pojma. Ali faze, volim i roze da pijem. Što se crvenih vina tiče, stvarno volim ovako gde su malo sulja, ali ne pijem često. Uz neku večeru, uz neko meso. Ali onako preko dana i onako u izlasku, preću se uvijek uhvatiti za neko belo vino. Ali neću uzeti Coca-Cola i napraviti bambus. To stvarno ne, to bukvalno šamar iz lakta, izvinjam se. Ali to stvarno... Ne bio me. Ne, to bambus, mislim da sam pila za 18 godina. Ne, pazite sad ovo. Luka, moj brat, je sad na putovanju na Barsa, na ekskurzija i dolazi pre neki dan, pre nego što je prošao, kao, trebam savjet. Kaži, vina. Ja sam u fazonu, Luka i vina. Već sam bio željni čekila čuje pitanje i Luka, hoću kupim jedno crveno vino fino. Rekao, dobro, kao što voliš? Pa za bambus. I nemoj u srce, Uzme iz tetrapaka, neko... Pa bih koje. Otišli smo, kupili smo flašu, neku drugu piće, mislim. Ne, bambus baš, mislim, okej. Okej, ako si prvo sredi, nemaš pare. Recimo. Pa kao da razložiš, a ne. Da što više imaš, da duže traje. Pa da, pa realno. To i dodaš Coca-Cola, ko bog i si da, naprimjer, imam tradiciju kuvanja vina za badnje veče. To je nekako spontano došlo, ja sam jedno badnje veče ostala sama. Moji su otišli u vikendicu, sestra je u Kini, kao što sam već rekla. I bila sam u fazonu, nećeš kao najgori čovjek na svetu ostati sama za badnje veče. I onda sam pozvala, bila tipa Manju, Minu i tako neko društvo uže. Na kraju nas je spontano bilo 15-oro. I kuvali smo vina. To stvarno, mislim, ne možeš da uzmeš kvalitetno vino jer stavljaš šećer i vodu. Ali onda mi neko donese kao dobro vino, ja sam u fazonu, okej, ovo nećemo kuvati. Što je prilike kao, okej, ovo nije za bambus. Ali šta znam, ali opet tako... Okej, ovo nije za bambus, to je za slave, to je dobro. Ovo nije za bambuse. Ovo je za bambus, daj ovo gostima. Tako da, eto. Tema je zvanično Instagram influenceri, s obzirom da smo rekli da si, Instagram influencer. Influencerčić. Da li se sjećaš kad si napravila Insta? 0 followera, krećem iz početka, 0 komentara, svega. I kad vratiš film, sad mislim kad promotaš, danas tu gde jesi. Šta misliš da ste bili ključni potezi? U smislu, da li se sjećaš nekih stvari kako si radila ili je to bila suva improvizacija, Insta, idemo, pa sam posle videla da tu ima malo smisla. Kako to išlo? Kako ide priča Mineful od From Zero to Hero? Pa stvarno, fokus nije bio na Instagramu. Fokus je bio u to vreme kad sam napravila Instagram na Twitteru. I meni je sadržaj bio više umni u tom trenutku. To jest, fokus je bio na rečima, ne na fotografijama. Sad moram priznati da, moje fotografije uvek prate neki opisi. Pa je content, to jest taj neki storytelling i dalje je primat. Ali sad sam u fazonu...
malo ću budem lepa, neću se pravim pametna, a tada sam se pravila, to je trudila se da budem pametna. Ajde, možda nije najbolji uvod, ali Instagram je stvarno krenuo i 2012. kad sam ga otvorila, nije bio ni približno kao sad, bio aplikacija za filtere, izvela fotografije isfiltrirane. Baš je bio retro fotoalbum, kao da je iz Polaroida, mislim i tako je izgledao i logo i sve je potpuno bilo drugačije nego sad. Sada sam u fazonu, stavim filter da se ne vidi da ima filter. Znaš kao, trudim se da filter postoji, ali da ne bude primetan. Niko ne zna da je to filter, ja sam tako prirodno lepa. Ne, prosto, stvarno nije postojao plan. Omiljeni filter, prvi nego što nastaviš. Nijedan Instagram filter, znači... Nijedan? Ne bih ga stavila da mi neko plati. Znači, filtrirano isključivo kroz druge aplikacije. Ali, da Instagram samo, ne znam, Instagram posle bukvalno finalno samo objavim, eventualno brightness, kontrast, nešto, nikakav filter na Instagramu se ne koristi. Jako su loši, ne znam zašto ih nisu doradili sve ove godine, filtri su isti. Tipo 2013. nije promenjen. Sadržaj je uvijek bio spontan. Da se vratim na to pitanje. Nisam se trudila da budem nešto što nisam, da budem riba koja nisam, da kačim, ne znam, da se pravim da sam ekspert ni za modu, ni za šminku, ni za ništa, prosto stvarno nisam. Prilike kao što i sad, trudimo se da uživamo u ovom vinu bez nekog foliranja, da znamo što zapravo pričamo. Tako da mislim to negde glavni moj adut na Instagramu, što sam bila iskrena i bila spontana. I onda, u nekom trenutku se razvila ekipa koja je to pratila. Ja stvarno ne znam kad je meni kao... Znači, to je sve organski? Sve organski, apsolutno. Strano. Nisam, nikakav... Ajde, probala sam da, boostujem jednu objavu na Instagramu, kroz Instagram. Radila sam to za brendove druge, ali jednu jedinu fotografiju i ta fotografija čak nema neki, bog zna kakav efekt. Mislim, uložila sam $3. Veoma sam galantna. $3 sam uložila, mogu da mu nađem posle koje fotografije u pitanju i kao ništa, stvarno rič je organski, još sad ovo, algoritam se menjao, nisu hronološke fotografije, kako koja izađe, nekad stvarno mi nije jasno, meni se čini da je najbolja fotografija koju sam ikada objavila, a ima rič, ne znam, mene prati 12.000, fotografija imala rič 3.000, a neka fotografija koja meni ne dole ništa bajno imala rič 40.000, potpuno... Zavisi od vremena, nikad nisam preterano pravila kalkulacije, ali postoji neka matematika, da, ako si gon fotografiji, vidjet će više ljudi, definitivno, ali ne možemo ni svi da budemo samo goli, da, ne može da budeš samo gol. A da koliko hashtagovi utiču na to? Mislim, da mijenjaš, mislim, stavljaš hashtagove, nisam... Ne, to nikad nisam stavljala. Nisam nikad stavljala hashtagove, jer likes for likes i tako to, ne. Ne likes for likes, nego ko što mi stavljamo, Ja stavim nešto što je tipa, ne znam, ako sam na putovanju koje je neka turistička agencija finansirala, ja ću staviti hashtag njihov, ili ako sam na eventu koji ima zvanični hashtag, ako, ne znam, uglavnom je vezano za lokaciju, za brand, za neku komunikaciju, nikad ne stavim više od 2-3 hashtaga, što je opet negde greška, ne kažem da je to najbolje. Pitanje je, nisi u istoj poziciji, ti si, kako ti kažem, kad si imaš izrađen profil, ti imaš izrađen profil za standarde, da kažem, jednog, lokalca influencera, da kažem. Nekoga ko se nije uneo u to zapravo. Da, ali hoću ti kažem, drugačiji ti je plan u smislu nas koji tek krećemo. Branšu. I to je način da te otkriju ako si pametan. Jer, znaš, uvijek imaš onaj hashtag wine porn, food porn. Vi ste krajnje usmerili svoj sadržaj nišu i normalno je da ćete da koristite hashtagove, nego ja pišemo, mislim, kačimo sve, meni je lifestyle i onda kad staviš lifestyle, hashtag i blogger, tih objava ima zilijardu i onda nemaš taj efekt. A imaš, zanimljivo pitanje, mislim, ali imaš ideju, mislim da imamo slike vina, pa smo bili razmišljali da li da razvijemo hashtag koji bi samo vukao te slike pod jedan hashtag. Pa, ja mislim da smo stali. Nismo ga više razvijali, sve je grupisano brotarili smo ga, ali što ti kažem lupom, ako radiš, ne znam sad, podcast, Wine Sessions, pa staviš Wine Sessions hashtag samo za taj content. To ima sve smisla. To ima smisla jer ako neko, mislim, ja sam imala tako,
epizode. Smiljanić u epizodi Minut za fu, to je bio hashtag, jer kada su krenuli storiji, na Instagramu možda okačiš video u trajanju od 1 minut, ne na story, nego na feed. I onda sam ja bila u Brazilu pretprošlo leto i imala sam gomilu nekog zanimljivog story sadržaja, koji je tako po 10 sekundi. Ja sam to bila izmontirala u kao varijante od po minut. I kada god sam kačila tako nešto, kao video, imala sam hashtag Minut za fu. I možda imao 20 videa ili toliko i prestala sam. To je odlično jeste. Minut za fu. Da, Minut za fu. I nisam nikad dalje razvila, to je tako nešto spontano bilo. Svi u post Minut za fu. Da. Ali to mi je nekako bilo, eto, ono, jer je ta forma, Instagram je ono i dalje, video je minut, tako da sam nastavila to, jer šta god kreneš, kontinuitet je bitan, ali možeš baš uporan. I da, posle nekog trenutka će doći rezultati, ali sam ja kao i sve, ono, krenem storije, krenem ono, mene su poslovi bacili na različite, ono, aktivnosti, tako da kažem. Malo sam u korporaciji, malo sam u medijima, malo sam i onda prosto svoj taj lični profil sam zapostavljala zbog stvari koje radim. Nisam zaista se fokusirala da to... Imaš toliko vremena. Ovako, tematski radim kao vi. A ne, svakom čast, stvarno, 24. epizoda nima. Iskreno. Hvala. Ko bi rekao na početku? To, skoro. Ali to je znači dobra stvar, mislim, generalno, jedan od razloga što te ja obožavam je što ti to religija, bit ću autentičan, radim svoj fazon i to je to. I kapiram, to je bio content, ali sad dolaziš u fazu, našao sam, ne znam, sad mi našli smo kao vino nešto što volimo i što furamo svoju neku priču, razviđeš neki audience, malo ćeš da testiraš reklame, svašta nešto. Kako balansiraš strpljenje da ne poletiš i sad, utripuješ da si influencer ili sad ću da krenem da pravim pare preko toga. Kako znaš kad je trenutak, kad si došla do neke faze, koja je malo, ok, ovo postaje ozbiljno, sad mogu da ubacim nešto da radim. Kad si videla da se promenilo, jebote kao imam following ili... Da li si napravila neku, presek stvari pa krenula nešto još jače? Pa i dalje, nisam sigurna da sam ja u glavi sama sa sobom razrešila, sad ti si influencer. Mislim da sam imala poletno pre godinu dana, kad sam prešla tih 10.000, onako, i mnogo sam bila energična i usplakirana, to je bilo pred moj put u Ameriku. Tad sam baš bila puna energije, sve sam kačala na storije, drugačija je bila faza. Prosto ja imam životne faze i to svi ih imamo, ali opet koliko god da poletiš, možda budeš svestan da nisi bog, i da ne možeš da tražiš bez granica i da budeš bahat i prosto samo treba budeš realan i da ono što radiš, izmeriš lepo, staviš na kantar, ako juriš nekog klijenta, da budeš iskren, da ne obećaš nešto što ne možeš da daš, da ne tražiš previše, da uradiš i džabe prvi put, da im pokažeš da kidaš to, sledeći put će te zvati sam i neko će ti spaliti, ima, da se ne izrazim, ima loša, da sam ima govnara, mislim koji će te, iskoristiti u smislu da kao, dogovorit ćete nešto i onda će te ispalo u posljednjem trenutku. Znači ima raznih, ali ima i sjajnih ljudi koji će da cene tvoj trud, tvoju iskrenost i da ulažu u tebe. Mislim, stvarno, koliko god da kao svi volimo da pijemo vina, ovo vaše nije toliko razrađeno, mislim, ovim područjima. Ne znam koliko, mislim, ima sigurno emisija koja se bavi vinima, ima ljudi koji se zanimaju, ali ne znam koliko baš na netu ima ovoga, sigurno sam se istražila. To, idu, pa više su ekspertske pre nego autentične, ali by the way, smo se mi pesmu. Pošto imamo da ubacimo onako neko goofy, uvod tebi će biti ludakli smooth, bitch, get out the way, za ovog govnara. Znači ima govnara. I onda idu na naučenici, deal with it. Imam pitanje za tebe zapravo, sad s obzirom šta je rekla, šta ti je bio presek, imali smo različite odgovore na ta pitanja, ali sad, danas u odnosu na oktobar 1. kad smo krenuli, šta ti je bilo, si dobio neki znak da ti je bilo jebote kao nešto se zapravo krenulo se dešava, više nismo, šta ti je bilo najdraži milestone? Pa to kad su počeli nam šalju ljudi na Instagram poruke, poput, kao momci, dobro, ja sviđam to što radimo, to znamo, ali kao možete nam dati savjet. Sad razumeš, mene pitaš za savjet. Mislim, ja mogu ti dati savjet, ali šta ti ja znam, razumeš, ko sam na sajmu, ste prelaze na onaj dečko iz neke vinarije, to mogu da se upoznam sa vama.
Da, ne može da se podlazi. Ali ne, to me oduševilo, baš sam počeo da verujem da, znaš, nešto može da bude. Ali šta Bilo mi je smešno skroz, prepoznaju razumeš, ljudi na ono, kraju. sad mene pitaju za savjet i znaš, ono, ko ona tvoja drugarica sa posla? To. Kad je dečko kao otišao da kupi vino i kao ona kao njemu, pa... Od kad ti piješ vino? Pa gledam neku dvojicu kao na Instagramu, kao momaka kao piju vino. Da, aj to, nego, ja isto i volim kada ti neko pošalje onako i spontan moment, jer to mi obojice smo se kezili, znači, ko da smo dobili 1.000.000 evra kad je bilo momci kao svaka čast, samo napred, lepo što promovišete vino, pa onda stigne poruka. Mi smo neka mala vinarija, od danas zapravo stignu kao, htjeli bi da pošljamo da probate neke autohtone sorte, da se vidimo kad dođemo u BG, svašta nešto. I lik i jutros, znači ja jutros zaspao ovdje na trosedu, došao nešto kasno kući i samo tup. I probudim se i prva poruka koja je bila, vinski prvi smo krenuli da radimo, znači dogovorili smo sad neke tu cene, bile Budimir baš smešna cena. I lik nam poslao, napravio neku tu, da kažem, hedonizam, sir, tamo kupio projekat X. I šalje momci, samo znate, kao, smešno je kako sam dobio ovo vino, kao, hvala. I ja se probudio, bio po zonu. Kao, to je to! To je meni sad kao korak, dešava se zapravo. Tako da zanimalo me, ovako javno da. Samo ne odustajte. I radite ovako gotivno kao i do sada. Mislim, normalno je da kad nešto neko vreme radiš, poželiš da stvarno imaš nešto od toga. Sad nekome će satisfakcija biti dovoljna, ali normalno ako nešto radiš, želiš da na neki način to i monetizuješ. Mislim da će to biti ljubav, da će to biti neka i pohvala koju ćeš da dobiješ, ali ne znam. Razvija se priča, može da se razvija na 1000 način, znaš, ne može sad da vi lično nešto zarađujete, ali može da projekat bude podržan od strane nekoga, da imate partnere s kojima radite. Da, nemaš pojma da što daš. Nama jedino što je važno je da ne budemo stručnici. Nego da budemo stručnici, da budemo, kako god da kažem stručnjak, kao preporučite nekom, mi da budemo oni gerilci. To je ovako juriš, autentični. Isto, mislim, mene zovu da promovišem neku kozmetiku. Ja nisam stručna, mislim, ja mogu znam šta meni odgovara, da li mi prija, ne prija, ali prosto trudim se da ne promovišem baš sve, ovo je najbolja stvar na svijetu. Kad je nešto dobro, okej, ispromovišeš. Pogotovo nekad iz lojalnosti prema nekom klijentu neki proizvod ispromovišeš baš dobro, jer su oni bili super prema tebi. Ne jer su te platili, nego što su bili korektni, bili su ljudi, prilike. Ali stvarno kad desilo mi se da sam bila na nekom, sad je ajde da ne dužim priču, na nekom kozmetičkom tretmanu koji je totalno gone wrong, otprilike. Najavili su mi da će biti tretman lica, kao kozmetički. Ja sam zapravo dobila kozmetičko-hemijsko čišćenje lica, gde ti stavljaju neke voćne kiseline na lice. I meni je tretman je agresivan sam po sebi, jer lice kreće da se ljušti posle nekog vremena. Ali ima i puk kapilar, jer nisu procenili da imam užasno tanku kožu. Direktno su mi jako veliki procenat te kiseline stavili i ja sam imala podliv. Ali su oni bili ljubazni, kako god da su mi kao privremeno uništili lice. Suzdržala sam se svim silama da ne dramim i da ne napravim scenu i da ne napravim Instagram sad od toga famu. Preživala sam sa tim jer su bili jako ljubazni. Okej, fail se desio, ali kao... Dešava se. Da. Teško. Malo kad je na tvojoj koži, pogotovo u licu. Drugačije osjetiš sve to. To nama može bude probamo vino po pauzu malo. Stvarno ne znaš. Šta je sledeće za Minufu? Kako planiraš dalje? Ne može da otkrivaš full plan, za početak, da završim faks. Dramatično je što je kao 25, okej, 7. godina studiranja i onda meni neko s farmacije dođe i kaže kao to je prosječna godina studiranja na farmaciji. Na farmaciji, sine. Ja studiram političke nauke, novinarstvo, gde stvarno u predroku možda završiš, ako se samo time baviš. Ja, hvala Bogu, stvarno se nisam samo time bavila nikad. Zapravo se baš često uopšte nisam time bavila. Ali sada u junu ću diplomirati. Imam stvarno interesovanje u svim živim sferama, ali pomenula sam malo pre što počeli snijemo, da ću da se malo bacim u kulturu. To je nešto što je ovako profesionalno. A ja rekoh, volim sadržaj i volim da ga pravim, da pričam priče. Tako da nadam se da ću se okuražiti da u nekom narednom periodu ja krenem ako pravim neki sadržaj, ali obavestit ću se.
Mislim, čisto da znate. Krajnje. Ovakav sadržaj, mislim, YouTube format, ali to će doći. Mislim, neće pasti s neba, se može nekog dana kreneš da se ubaciš u to. Mnogi mi kažu kao kreni da snimaš bilo šta. Ja sam svesna da to u startu ne može da bude vrhunac profesionalizma, ali ne znam, bit će sigurno, lagano. Želju očekujem. Vi ste me dosta pokrenuli, moram priznati. Mislim, možda da razmišljam intenzivnije, jer vidim da ne moraš da imaš ni najbolju tehniku, ni najbolju... Dobro, moraš da imaš ideju, ali ne moraš da imaš sve iskristalisano, samo treba da imaš volju i energiju i na kraju to ispadne. Da, ja tu imam tri aspekta. Prvo moraš raditi nešto što gotiš. To mu budu pre igračke, iako imaš 28 godina, ali ako ti to prikažeš na neku zanimljivu foru, mi ne kačimo slike vina, s vremena na vreme kad neko vino nađeš zanimljivo, ali ne kačiš, probaj da budeš svoj, u smislu, što si rekla, kao slanina beše, jer? Slanina stovina. Pršuta stovina. Znači, pršuta stovina i ako to napišeš, to je opet nekako bolje nego da ideš, ako si to ti, jer kad nisi ti, društvena mreža će te otkriti. A onda s druge strane, ne volim one ljude koji su u fazonu, ok, pokrenut ću ideju, ali treba da staviš neke pare tu, da ti je stalo u smislu, ne znam, krenut ću da malo Facebook reklame, testirat ću, neću otići na kafu sutra, nego ću piti kafu kod kuće, ali ću ovdje da stavim te pare. Volim da vidim to, jer mislim da je to neophodno da imaš toliku motivaciju koja će biti u fazonu. Radio sam podcast sa Ognjenom Vukovićem pre neki dan, to je sledeća fazon, je genijalan lik, i on je rekao kao, kad dođe neki kao, potpiše se kao e-commerce ekspert, ali onda se pojavi kao, nije stavio ni $1 u svoj e-commerce projekat, za mene to nije ekspert. I to je i kod mene ista stvar. Brate, ako veruješ u svoju ideju, uloži žrtvu i ono što se kaže leisure, ali testiraj malo Facebook reklame. To pokazuje da ti je stalo. Ne znam, YouTube je sad nešto što mi gađamo da malo razvijemo, pa me zanima šta ćemo tu da... Istina, mislim, da sad je ovo priča za posle. Pričat ćemo posle, dugo je, može da se razgrana, ali i reklame na YouTube-u. Targetirate reklame, ali neću da dajem ideje sad svima, pričat ćemo posle. Pisao za kraj, right hook za kraj. Šta god ti je sad u glavi, da li nešto vezano za influencere, da li vezano za, ne znam, ja, nešto želiš da saznaš, postaviš neko pitanje, lupam se šta mislite o YouTube reklamama, stavim se na video. Straight to the eye. Nisam bila spremna na ovo. Iznadili se. Mislim, da, nisam tako zamislila ovo. Da li želite neki YouTube sadržaj, da li pratite YouTube, da li vas varaju reklame na YouTube, ajde možda da nam o tome pišu malo. Bilo bi rad stvarno. Hvala ti što si bila gost, ovo je bilo Hvala baš što ste me zvali. Zanimljivo.